I pozdrav ljudi, danas imamo tutorial kako skinuti i instalirati Happy Wheels. Prvo, odete na ovaj link, samo isključimo. Odete na ovaj link, bit će u deskripciju. Će i, izvinite. Tu odete. Evo ga, meni neće da piše ništa, pošto sam skinuo već. Meni će da piše 100% download. Nešto, nemam pojma. Download now. Stisnite tu, se čekate. I, posle. Kad vam se instalira, morate da imate i WinRAR. Nađete gde vam se instalirao. Ja pošto imam WinZip i WinRAR, pa meni je otvarao u WinZip i ja idem WinRAR. Tako. Samo da mi se otvari. Pauzirat ću nešto, mi je sporo. I evo nas nazad, idete ovde, idete extract tu. Ekstraktujte ga na desktop. Ja neću, zato već imam. E, kad se ekstraktuje, instalirate, treba vam ovako, lozinka, password, stavit ću deskripciju. To je lako. Odmah čim idete ekstrakt tu, desktop, odmah traži lozinku. Pa, kad hoćete da igrate, uđete u Flash Player. Idete ovo Happy Wheels, prebacite u ovo belo, valjda vidite. Igrica radi, meni malo koči, vidite i sami. Koči mi, zato li snijem, moram opet da pauziram, izvinite. I evo nas nazad. Sad pada FPS između i ispod, izvinite. Pada, znači, ja mislim da treba 60 FPS ovdje da bude, ne znam. Meni 12. Izvinite. Evo, vidite, igrica radi. Tako da, možemo da završavamo snimak. To je bilo to što se tiče ovog tutoriala. Lajkujte, širite ako vam se svidio, naravno. I komentarište da li da nastavim da snimam ovo ili neki gameplay. Goodbye.